Ne grize. Možda jedu lešine. Možda kad se raspadnu, mislim, kad omekšaju. No što, som, eventualno. Som, som ti kao svinja. Ali morske ribe jedu sigurno. Neke vrste. Ako znači možeš lepo od ozgo, skroz Dunavom pa do Crnog mora. Ja ne možeš. Čerdap ima mreže. Tamo vade ljude da im ne pokvare turbine. A jeste bio s ljubama kad je poginu? Evo tu, njegov čamac. Nikoga neće. A imaš ti devojku? Ima. Od pre rata. Da, da, od pre rata. Antologija glume, Bardovi teatra. Stevo Žigon od početka. U životopis zaviruje Nebojša Glišić uz obilje glumačkih i drugih dokumenata. Uz obilje. Reč je, bar što se mene tiče, veoma prikladna, jer imao sam sreću da ne moram da se žalim da sam bio zapostavljan, da nisam odglumio ono što sam želeo. Imao sam prilično sreće u svom takozvanom stvaralačkom putu, u svojoj karijeri isto takozvanoj. Imao sam na razne načine sreću. Kao jedan, ne kao Slovenac rodom, dete izbeglica, jer moji roditelji su pobjegli od Mussolinija u Ljubljanu i tu se venčali i tu sam se ja rodio kao dete izbeglice. 1926. godina, 26. otac Stefan, da. Krojac. 8. decembra, strelac, naravno. Ovaj, i kao tako jedan čovjek koji je malo govorio i italijanski i nemački, skoro tako reći sa svim, jer sam uskoro, kad je počeo rat, zaglavio u logor Dachau, bio tamo skoro 2 godine, a pre toga godinu dana u... Ja bih to sa 16 godina otišli u Partizane, ili tako, u narodnoslobodilačku borbu? Ne u Partizane, bio sam ilegalac i provaljen, bio sam u zatvoru u italijanskom, belogardističkom, nemačkom, pa posle u Dachau. I u penziju sam išao kao borac. I to nije to toliko ni važno, stvar, mada je Dachau za mene mladog nije bila nikakva tragedija. Nisam smatrao da mi teče dragoceno vreme života u paklu. Naprotiv, imao sam nekakav utisak da je to nekakva privilegija da tako mlad upoznaš pakao, pa ti je posle sve lako. Ali teti, hajte mi lagar, verboden. Kaže, od danas se zabranjuju sve aktivnosti u logoru. Hoj dan, iz di kantine, für die Gefangenen geschlossen. Od danas ova kantina više nije za zarobljenike. Hoj dan, wird jeden nicht gestattete Tätigkeit strengstens bestraft. Od danas svaka nedozvoljena aktivnost bit će najstrožije kažnjena. Ja. Ja. Du. Und du. Schneller! Ali imao sam tu sreću da me posle odaberu kao jednog, kao najverovatno istaknutijeg učenika Ljubljanske igraljske akademije,
da me izaberu za studenta u Rusiji. Tako da sam ja u Beograd došao kao dete izbeglica slovenačkih primoraca. A to je velika je razlika u mentalitetu između primoraca, štajeraca, gorenca, dolenca, to su kod nacije posebno. Ali uglavnom, primorci su naravno najkozmopolitski raspoloženi i tako. I da sam ja posle išao u Rusiju, gde sam studirao 2 godine sve do 48. A pošto, tako da me rezolucija zatekla već u Jugoslaviji, jer sam davao ispite dosrочно, znači unapred, pa sam se obreo prerano. Tako da, kakav sam bio... Bili ste na akademiji u Ljubljani, u Ljubljani u Beogradu, jedan semestar. I u Rusiji, u Petrogradu. 4 semestara u Leningradu. Leonid Sergejevich Vivien, jedan veoma, veoma značajan ruski glumac i reditelj. A posle sam bio od Bojana Stupice pozvan u Jugoslovensko-dramsko, ali već 48. a ono se osnovalo 47. Znači, došao sam u jedan kolektiv gde su sva mesta i sve busije već bile zauzete i ja sam trebao da se uguram. I to mi je vrlo brzo uspelo. Ali šta sam pre svega hteo da kažem, ja u Beograd nisam došao samo nizvodno Savom, nego i uzvodno Dunavom iz Rusije. Ja sam znao da u Ljubljani, kad sam se obreo posle svega u Ljubljani, ja sam znao da tamo neću moći da živim, jer posle Leningrada u Ljubljani čovjek ne može da bude glumac. Premalo je publike. Oni imaju fantastičan teatar, fantastične glumce, ali ti glumci igraju za 30.000 ljudi u toku čitavog svog života. A Beograd je bio ipak već tada, mada je tada bio malecak prema današnjem. Ipak tako, ja sam se našao na sredokraći između onoga mentaliteta u kome sam se rodio i mentaliteta istočnog, pravoslavnog, vizantijskog, levantinskog. U stvari, ništa se nije dogodilo. Kroz mesec dana bit ćemo u Petrogradu. A onda će pasti sneg. Naš ruski, petrogradski sneg. I uglavnom, znao sam da ću zaglaviti u nekom gradu gde se piše ćirilica, jer ja sam najviše ljubavnih pisama u životu ipak napisao na ruskom jeziku, znači ćirilicu. Pa mi je ćirilica, tako reći, prirodno pismo. Evo i na mojoj knjizi je izdavač iskoristio moj potpis u ćirilici i on izmislio taj naslov. A jeste znali srpski kad ste došli ovde? Svi Slovenci misle da znaju srpski, jer su služili armiju i tako. Međutim, pokazalo se, i to je bio veliki šok za mene, da ja ne znam srpski za scenu. Ja mogu tako, za razgovor. I to je bila velika muka u početku. Ja uopšte nisam znao kuda sam došao, jer sam toliko učio, da nisam imao ni vremena do Kalemegdana da skopnem. I meni su davali već posle godinu dana, dve, Hipolita, Hemona, Marchbanksa u Kandidi Šovskoj, znači velike uloge. Ja sam govorio vrlo sumnjiv srpski scenski jezik i treba odati Srbima i Beograđanima priznanje, mada to znamo, ima nečeg kozmopolitskog u ovom gradu koje ne prebacuje, ajde, ovaj ne zna srpski pa igra. Nikad, ni u jednoj kritici čak,
nije bilo rečeno, pa ovaj ne zna srpski. U Sloveniji sam igrao samo jedan put, u jednoj predstavi. Mislim, ponovio sam svog Robespjera iz Beograda u Mariborskoj predstavi, jer mi je tamo brat bio dirigent u operi. I već je u kritici pisalo, pošto sam to je jedina moja uloga u pozorištu na slovenačkom, inače na filmu i na televiziji slovenačkoj sam puno radio. A u kritici je ovaj napisao da se osjeća srpski naglasak. A ovdje sam igrao Maršbenksa, pa i Don Jera, no tada sam skoro već sasvim pristojno govori. Da, u to vreme u Jugoslavskom dramskom pozorištu bili su glumci iz raznih krajeva, tadašnje Jugoslavije. Da, bila je i Marija Crnobol iz Hrvatske, Branko Marija Pleša. Marija Crnobol je jedina ostala i Branko Hrvatica. Branko Pleša iz Hrvatske koji je došao ovdje. Branko Pleša je ostao ja, sve ostalo je otišlo natrag. I Slovenci, i Hrvati, i Jurica Dijaković, i da ne govorim, nije važno. Griša! Ti! Grigorije! Docente! No! Ajde vas! Grigorije! Jao, ljudi, ja sam mislio da si Turčin sa tom čarvom i sa tim vergoma. Pa dobro, gde si čovječe iz ovih pola godine? Mi smo mislili da si ostao kod bolševika. Opa, najbolje sam bio po logorima, posle sam bolovao tifus. Evo sada tumaram po gradu sa ovim vergom. Da, Hludov mi je mnogo pomogao. Jer znaš, njega su šornuli iz armije. Da, to sam čuo. A evo vidiš i ja sam ti sad također civil, da? Jeste li. E, vidjeli smo svašta, ali sa vergom još niko nije bio. A, ne, da znaš, meni je verg dobrodošao. Znaš kako, tumaram po dvorišnjima i tražim. Hajde, kaži. Mrtva, ha? Ne boj se, ja sam na sve navikao. Ko? Serafima? Da. Zašto mrtvo ozdravila je živa i zdrava? Koliko godina se nismo vidjeli? Ne znam. Možda pet. Zašto nisi pisao? Ne, sad su. Jesi oženjen? Nisam. Zašto? Ne znam. Da biti možilje. To je bilo... To je bilo u ovoj sobi. Zar ne? Nemoj da govoriš ništa. Vi ste igrali profesora Higginsa u Pigmalionu, režirali ste Pigmaliona, sad vaša čerka igra Lizu Dolittle u Pigmalionu, znači to je jedno celo zaokruženje. Da, to me prati i sada nas prati. I hvala Bogu. Pogotovo što je to prva moja režija. U isto vreme mi je to najdraža uloga. Najčešće igrana. Igrana u prekrasnom ansamblu i u mojoj režiji. Igrao je oca Dolittla Starčić. I Rahela Ferrari mi bila majka. Mislim, imao sam podelu snova. I evo sad... I Rada Andrić igrala, naravno, Lizu Dolittle. I odigrali smo 176 puta. I evo sad i vaša čerka. A sad, evo i moja Ivana igra to isto uvek pred punom kućom. Kao i moj što je išao pred punom kućom. Da se vratio malo sad na jezik. Profesor Higgins je, zna se... Dakle, jedan, da tako kažem, jezički lik, on se bavi jezikom. Jeste. A vi kao Slovenac došli ste ovdje i također, rekli ste malo pre, su mukom učili pravi onaj jezik sa pravom akcentuacijom. Jeste. Pa kako je to? Ima li tu neke ovako... Možda ima neke unutarnje veze.
jer sam isti šok doživeo u Rusiji. Posle logora sam najme mislio da umem da govorim ruski. I kad sam se obreo u sobi u internatu, sam sam došao, nikoga nije bilo još od naših. Inače su tamo bili Belović, Bogdanović i Milićevićka. Od jedan puta sa iz radija slap nekih reči koje ja ne razumem. Pa ti si govorio ruski u logoru, kako to sad ne razumeš ništa, i uhvati me panika da u tamnoj noći sedim u jednoj sobi, oko mene 250 miliona govori ruski, a ja ne umem to. Oprostite, ne sjećam se nikakvog mraza. Ja mislim da je to neka greška. Ne. Pa vi ste Paramon Ilić Kurzuhin, zar ne? Da. Pa bili ste na Krimu, ja sam vas prepoznao. Da, ja sam bio jedno vreme na Krimu, da. U ono vreme kad su besnavi oni poludeli generali, da. Samo ja sam odavno odande otišao i nikakve veze u Rusiji nemam, niti sa Rusijom, niti želim da imam. Ja sam primio francusko državljanstvo. O, ma šeri, rije, ma šeri, rije. I mogu da vas obavestim da je ona već 3 meseca kod mene lična sekretarica i da je također primila francusko državljanstvo i ime Frežel. Da. Aleševi, to je najčarobnije stvorenje. Molim vas, prema tome razgovor o nekakvoj ženi vrlo mi je neprijatan. Frežel. Znači, vi se odričete živog čoveka. Ona je putovala k vama. Pa nije moguće da se ne sjećate. Zima, sneg, mraz, fenjeri, klav mesec. Jeste svakako. Kontraobaveštena služba je jedno već pokušala da me uceri pomoću legende o nekakvoj mojoj ženi, komunistkinji. Meni je vrlo neprijatan ovaj razgovor, gospodine Golubkov. Shvatio. Ponavljam to. Shvatio sam. Ona je vama suvišna. Da. I bolje tako. I bolje. Ja je volim. U Lenjigradu ste i režirali posle mnogo godina. Jesam. Je to bilo završeno porodice? Najprej sam režirao u Moskvi, u agoniji Krležinoj, a u Lenjigradu sam režirao Žalošćenu porodicu. Žalošćenu Nušićevu, da. Znači, to je jedan ovako životni krug, od Rusije do Rusije, od Slovenije do Srbije, do... Mnogo mi je to značilo, ali nije samo to što se... Moj Otelo, koga sam režirao posle igranja Jaga na Lovrijancu u Jugoslovenskom dramskom, je bio na festivalu u istočnom Berlinu, takozvani Fest Špile. I pobedili smo zajedno sa Planšonom. Kad smo već kod Otela, ajde da se vratimo u prethodnog Otela, u vašu nezaboravnu ulogu, sa pravom kažem nezaboravno, je zaista za mnoge od nas i za mnoge ljude nezaboravno, dakle ulogu ne Otela nego Jaga na Dubrovačkim letnjim igrama u Otelu na Lovrijencu, da je Otela igrao Ljuba Tadić, a vi stvarno Jaga kako niko nikad nije igrao. Pa igrali smo ga dobro, zato što je Jago u stvari samo druga strana, naličje Otelovo, kako da kažem. To je jedan dinar, isti, samo ima glavu i znate. Tako da je bila srećna podela. A i tada, ne znam, bio neki entuzijazam među nama i zaista sam to uživao da glumim pod zvezdama. Čak imam nekakav, da malo, da ne govorimo samo podatke. Na jednoj predstavi mi se desilo da sam pogledao u nebo, video tolike zvezde, nije bilo mesečine. Sa Lovrijanca, da. Sa Lovrijanca. Čuo šum mora koji je udarao dole u stenje. I shvatio koliko je sitno i to naše batrganje, razumeš, na tom dvorištu, i da to kad gledaš iz te ogromne noći svemirske, da je to toliko neprimetno de facto, da se naselila u moju dušu nekakva skromnost, i čak i u dušu moga Jaga,
i više nisam smatrao da sam glavni, kao što se u glavnoj ulozi kad igraš, svi su reflektori u tebe uprti, svi gledaju u tebe, sve je zbog tebe i ti misliš da si mnogo važan i to vrlo često kvari ulogu, jer se više osjeća tvoja lična važnost koliko lik koji igraš. I ja mislim da mi je Lovrenac velika škola upravo zbog toga. Uvek sam pazio da kroz lik koji igram ne probije moja samozadovoljština ili moje osjećanje važnosti što igram glavnu ulogu, što bez mene ovo ne može. Jer glumiti glavnu ulogu, a ja sam hvala odglumio jedno 30-ak baš mnogo velikih uloga, Franz von Gerlach, Robespierre, Ivanov, Hamlet, da ne govorim o Hamletu u svom, naravno, koga sam isto ja režirao. Kad igraš glavnu ulogu, misliš, ako ti ide te večeri kako treba, imaš utisak da nikad nećeš da umreš, da si ne uništi, da si toliko superioran da je nemoguće da ti se nešto desi. Imaš utisak da vladaš silama prirode. To je jedno osjećanje zbog čega vredi biti glumac. Pogledajte taj veličanstveni krov, ukrašen zlatnim vatrom. Međutim, ispored svega toga, ja sam mislio da mnogo postižem marljivošću ovim svojim kefalom, da, i vežbom. Tek sam kasnije počeo da se pitam što meni daju sve najteže uloge. Što ja, recimo, u Kandidi Mačbenksa je trebalo da igra premijeru jedan drugi glumac, ali 14 dana prije premijere je rečeno žigon, alternacija, znači druga podela će igrati premijeru. Ni to mi nije bio dovoljan dokaz da sam ja možda zaista talentovan. Ja sam na sebe posmatrao kao na čovjeka koji nije pogrešio profesiju, ali koji mora mnogo da radi da bi ostao na površini. Tek sam kasnije shvatio da sam verovatno ipak bio talentovan. Vreme je da objavimo rat našim unutrašnjim neprijateljima. Za Boga, građani, građanski rat izbija na sve strane, a narodni konvent stoji nepomičan. Ostavi se bogati, Gabriela, dete ga i ne primeći. Njega, da si stoji pod očima. To je dole, gospodine Majere. Kad jedan vaš čovjek pođe ispred nas. Što? Ja imam ženu! Imam, matecu, imam! Ali on nije pokazio nikakvo razumevanje za auto. A voziš u tom autu? Ne voze se! Obvol auch, der episkop Rajačić. Ajde, držite riječ. Ne govorite. Ana je bila udata. Bili smo zajedno 15 godina. A onda je muž saznao. Posle igranja te vaše uloge u hotelu, dakle, jedna izrazito negativna uloga, jedna uloga koja prosto izaziva publiku na mržnju. Inkarnacija nekog zla, pakosti, licemerija i tako dalje i tako dalje. Jago. Posle toga, kao da je ostao neki trag u vama, pa su vas stalno zvali na neke likove koji nemaju baš pozitivnu konotaciju. To je samo pogrešan utisak. Igrao sam Krigera, pa je to uticalo isto.
tako ljudi stvore utisak, znate. Inače, ja sam igrao... Ili ste Nemce, negativci, igrali ste... Nemca sam igrao koji se kaje, znači, dobrog Nemca. I ne samo to, igrao sam ljubavnike, igrao sam Ivanova. Igrao sam Robespierre, revolucionara koji se bori za pravdu. Mislim, igrao sam, imao sam veliku sreću sa ulogama. I znači, treba ne biste da... se složili da vam je taj jag ostao ovako kao jedan mali belek za budućnost? Ne, pre svega, ja sam jaga igrao kao varijantu Hamleta. A to nije bila inkarnacija zla. To je prosto bio čovek, kako Rusi zovu svoga Pečorina i mnoge svoje likove, Onjegina, suvišni čovek. On je bio ispred svog vremena. Jednoj pesmi, jednom snu o strasti, maštom svojom može da prisili dušu, do njenog dejstva prebledi mu lik, u oku bude suzu, licem strah, jecanje u glasu i držan je sve s njegovom maštom da dođe u sklad i to ni za šta, za Hekubu. Šta je Hekuba njemu? Ili on Hekubi da plače za nju? Posle ste igrali Hamleta i režirali tog Hamleta koji je na suprotnoj strani. Da. Dakle, on je zlo je oko njega, a Hamlet nije zao, Hamlet je samo proizvod tog zla koji ali, uništava zlo zajedno sa samim sobom. Ali vidite, ni on nije... Dakle, suprotan lik. Dobro. On je čovek nemešanja. Znači, tako je, kako je, ja nisam ništa... Neću da se mešam. Ja sam ga i nazvao prvi žurnalist u istoriji evropske literature, jer on je došao samo da zapiše istinu i da ne komentariše kako bi i trebalo da bude, ali kao što vidite danas novinari, ne govorimo vama, vi ste na umetničkom zadatku, novinari sve hoće da komentarišu i svrstavaju sve na neke, a to više nije novinarstvo. A Hamlet je čovek, znači, Horacija je prototip pravog novinara. Znači, imamo čoveka od akcije, Horacija čoveka od nemešanja, i Fortinbrasa čovjeka od mešanja. Čovjeka od akcije, od mešanja, a i Hamleta, čovjeka koji sumnja, koji ne čini, ne zato što je trom i što je kukavica, nego zato što sve hoće da proveri da li je to dobro za mene i za ljude. On je oličenje savesti. Zato je on toliko večan. Gde vam je otac? Kod kuće, gospodaru. Gde? Kod kuće. Zatvarajte vrata za njim. Da nigde ne bi mogao izigravati budalicom kod svoje kuće. Spokojno. Pomozi mu, nebo, pomozi mu. Da li postoji publika sada za Šekspira? Da li bi publika primila Šekspira? Kako da ne? Ako se dade kako treba. Pazite, cela jedna generacija poslednjih 10 godina uopšte nema uvid u Šekspira, ne gleda Šekspira, ne zna ništa od najznačajnijeg pisca svih vremena. Ja zato i mislim da smo mi u velikoj krizi, jer samo na Šekspiru mogu da izrastu istinski veliki glumci. Da li vi kao glumac i kao reditelj možda pomišljate na to da ovaj savremeni moderni teatar, našto kod nas... Propada postao... zato što nema Šekspira. Ne samo to, ali možda ga nema zbog toga što je sad takozvani rediteljski teatar. Što reditelji neće tekstove, nego hoće svoje samoisticanje, da. Neće da se baziraju na tekstu, nego hoće da to bude pozorište reditelja, a ne pozorište pisa i glumca. Sad u našem teatru beže od teksta i prave koreo drame, tako je, oni to sasvim pošteno zovu, gde tekst uopšte nije važan, gde misle da će telom da izraze, ali to je već pantomima. A posledica, do toga se došlo zbog toga što su postali nesposobni da tumače velike pisce, pa su rekli, što ja da se mučim sa velikim piscem, ja ću da napravim pozorište u kome tekst uopšte neće biti važan. Sve će da se razume iz nekih krikova, iz nekih
pokreta i tako gledamo. I ako kažeš da ti se ne sviđa, svi ti kažu da si konzervativan, da si budala, da ne može, da ne znaš šta je moderno. Zato ja i ne idem u pozorište, nikad nisam ni voleo pozorište. Ja sam voleo da pravim predstave, a ne da ih gledam tuđe. I to, ne stidim se to da kažem. I to će vam reći svaki reditelj i filmski. Stupicu kad su pitali da li je gledao neku predstavu, kaže, pa jesi ti video nekad Mašin Firera, znači vozovođu, da je na slobodnom dan išao da gleda na stanicu kako se sastavljaju vozovi. A propo, požalujem, ne. Sam vas prela i juče. Vi znate, ja brzo zaboravljam žene, osobito punačke. Ne sjećam se. Komplimenten, damen. Wieso? Idete? Ako prati mene? Na Ingottesnamen. Čekam vas sutra. Imam posla. Dovešću vam sutra nekog Marquis de Monsteriera. Ako dopuštite... Vas interesuje Balkan. On je prijatelj predsjednika Republike, a krasno igra kam-kam. Zobraznite, unperšenter. Verculec slaht. Ako dopuštite, posjetit ću vas ovih dana. Uveravam vas, veličanstva su očarana vašom mirnoćom. Un za vajta... Da se vratimo malo unazad, recimo da dođemo do Dantonove smrti. Da. Da dođemo do tih 60. godina. Pa nije da... to nije bilo, to je bilo 63. 63. 60. da. A, ovaj, i da, ajde da krenemo malo od 68. kada je ta, kada je na studentskim demonstracijama u to vreme, to je bilo Dantonova, 68. da bome, kada je ta Dantonova smrt delovala tako kao da je napisana, kao da je napisana za taj trenutak, kao da, to, da je, kao da je, najprej ću reći, ta pozorišna predstava koja je bila vrlo pristojna, vrlo dobra predstava, Belović reditelj, ja sam se zainatio, šta mi bi, ne znam. Ja mislim da sam se zbog te uloge i razboleo toliko. Terao sam mak na konac. Hteo sam da ga inkarnaciju njegovu da napravim. Čitao da su mu se znojile ruke, da je imao nekakav piskutav glas, da je bio kratkovit, pa da je žmirkao ovako da bi izoštio dioptriju. Mantalo mu se u glavi, bio je bledunjav, bio je uglavnom vrlo antipatična jedna ličnost, i kad sam ja taj monolog pokazao reditelju, on je bio užasno razočaran, pa kaže, on je bio revolucionar iz zastave, nije istina, u knjizi piše to, to i to, ali ga je narod ipak voleo, nazvao ga nepodmitljivi. I čak je mogao da ga spasu, njega su mogli da spasu parijski pokret, a on je rekao, ne, ja sam vas ukinuo jer sam hteo da pokret bude sve francuski, neću dozvoliti da me sada spasavaju one koje sam ukinuo, bilo bi to neprincipijelno. To su bili Jakubinci. A kad ste 68. to izgovorili, ja se kao sad sećam, u Kapetan Mišinom zdanju, u onom dvorištu, kako je to delovalo i na vas? A to i je bila ludnica, pa to je opisao u knjizi Iskljiva pun krvi. Živojin Pavlović. Živojin Pavlović, izuzetan pisac i izuzetan filmski reditelj. Ali znate u čemu je stvar? To je sad sve falsifikovano. 68. ta pobuna studenta nije bila ovo što sad Otpor hoće sebi da pripiše i da su oni produžetak toga.
68. Studenti su hteli, pobunjeni studenti su nazvali Beogradski univerzitet Crveni univerzitet Karla Marksa. Da, to je Ljuba Tadić. I današnji predsjednik Skupštine, to je onako nećeš da objaviš, Mičunović, veliki marksista, je pre nego što sam ja krenuo da govorim svoj monolog, izašao na scenu i rekao, a sada ćemo pročitati šta je Karl Marks napisao o slobodi štampe. To ja sam pisao i predgovor za knjigu Živojina Pavlović. 68. to je bila revolucija. Ispio pun krvi. I u tom mom predgovoru da ispio pun krvi, ja sam napisao da je to bila dakle, revolucija na levu stranu. To su, dakle, to je dakle bila jedna marksistička... Ne na levu stranu, prosto... Marksistička revolucija. Na komunističku stranu, jer na mi nismo imali... Ovi stalno pričaju u komunizmu. To je bio titoizam. Titoizam je bio izdaja socijalizma. On je prvi izvukao ciglu iz Berlinskog zida. I ja sam izašao iz partije tačno na sredini između 63. kad je bila premijera i 68. kad je univerzitet postao crven, negde tamo 65. 6. sam vratio partijsku knjižicu. Kad su me pitali zbog čega, rekao sam zato što sam komunista. Roza Luksemburg. Lav Davidović Bronštajn Trocki. O, to je tako prijatno iznadjenje. Bilja, zateknut sam. Izvolite, sedite. Hvala. Ja bih predložio da ostavimo to, gospođo, gospodine. Naravno, dragi prijatelji, ovako vam je po volji. Svakako. A ja sam... Toliko čitao i slušao vama, zbilja nisam ni pomislio da će vas sresti. Dobro, dobro. I meni je drago što sam se upoznao sa vama. Vi ste ovde u egzilu? Da, da. Posle propasti revolucije u Rusiji, lutam Evropom. Da, to znam. I to je bila prava pobuna protiv nesocijalističkih postupaka, takozvane socijalističke takozvanog socijalizma sa ljudskim likom, što je jedan kretenizam, nije važno. Da, bar su oni zaragali za jednake stomake, za uravnilovku, za smanjenje socijalnih razlika i tako dalje. Ta uravnilovka je isto pogana reč. Ja sam u Rusiji studirao, posle režirao. Tamo zaista nije bilo bogataša. I niko nije bio vlasnik sredstava nad proizvodnjom. I 70 godina je to trajalo. I vratit će se. Dan i nije bilo uravnilovke. Ako si malo radio, imao si malu platu. Ako si bio narodni artist SSSR, imao si veliku platu i država ti slala auto da te voza. Nije bilo uravnilovke. Uravnilovku izmišljaju ovi banditi kapitalistički da bi stvorili odijum protiv socijalizma. Vi ste i dalje socijalista? Ne, ja sam komunista. Ja sam de facto stalinista. Ali to je onako, ne verujem da ćete sa mene. Možda je to čak i opasno danas reći, ali nije važno. Hoću da kažem da sam tada igrajući toga Robespierre, da. Prvi put poverovao da sam zaista talentovan. Jer sam video kakav sam utisak napravio na publiku. Svaki put skoro to se pretvaralo u nešto neviđeno. I publika je gledala u to kao ja sam osjećao da gledam. I tu sam prvi put osjećao da sam talentovan. Tako da mi je posle bilo mnogo lakše raditi Hamleta, jer sam imao samopouzdanje. Kako ćete razumeti moje reči ako pomislite na ljude koji su nekada stanovali u podkrovlju, a danas se voze u kočijama i bludniče sa bivšim markizama i baronama? Yeah!
koju biste voljeli da igrate, a niste igrali, ili imali komad koji biste voljeli da režirate, a niste režirali? Meni se čini da ja sad više ne umem da glumim. Mada sam pre 2-3 godine igrao posljednju TV dramu sa Ljubom Tadićem, ono, Britanski gambit, i svi su, kritike su bile veoma povoljne, ali ja sam video da ne umem više da glumim. Ali ono bilo sjajno, to je onaj komad Božidara Zečevića, da. Jeste, vrlo dobar komad. Hoću da kažem da volio bih da režiram Troilus i Kresida od Šekspira i njegovog kralja Lira, naravno, ali da li ja zato više imam snage, ne znam. Je li to neko pred vratima, Amerbach? Učinilo ti se, Erazmo. Umoran si. Da mi je možda Huten? Ti znaš da je Huten već odavno mrtav. Znam. Znam da je mrtav. Ali treba nešto da mu kažem. Erazmo, hoćeš ti da pozovemo ispovednika? Ne verujem da bismo imali šta da kažemo jedan drugome. Sve ono što u životu nisam rekao ne bi bilo njemu upućeno, već mojim prijateljima ili neprijateljima. Zašto jedan nezainteresovan čovjek sve to da sluša? Još bih mogao povjerovati da sam u pravu, pošto mi niko ne bi protivrečio. To meni zaista nije potrebno. Bar ne ove noći. Ali, to je zaista neko pred vratima. Možda ipak Huten. Vjerovatno je neko pogrešio, Kapi. Ne, ne. To je Huten, znam. On stoji pred mojim vratima. Čeka da ga primim. Šta je najružnije što vam se dogodilo u pozorištu? Pa nije li ružno? Ima li uopšte nešto što je bilo ružno? Oh, ima puno ružnog, ima. Ima zavisti, ima. Ali to možda i nije ružno, to je toliko ljudski da to treba prihvatiti kao jednu neophodnost čak. I zavist je stimulativna. Ali desilo mi se, recimo, imao sam još iz logora dva zuba ovde su mi ispala, jedan zub ovde. Pa sam imao ovaj neki čelični most preko Nepca. I ja sam mogao da napravim mostove. Međutim, plašio sam se, jer sam tada igrao sve glavne uloge. Znate šta, u Jugoslovenskom dramskom 2, 3 ili 4 puta nedeljno si igrao glavnu ulogu ako si bio, plus još neku manju, jer ja nisam odbijao male uloge. Ja sam se plašio da pravim mostove, da ne počnem da šuškam, da mi se ne pokvari dikcija, koju sada vidite više nema. Ali jedno, baš je moj otac gledao predstavu, igrao sam tužioca u Braći Karamazovima i držeći taj tužilački govor protiv Dimitrija, meni ta na neki D ili T izleti, i to činilo mi se da je letela pravo ocu u oko. I zamislite šta je čovjek, je zver. Ja sam ruku imao negde daleko jer sam gestikulirao. Ja stigo, stavi govori dalje i pitam tatu, jesi primetio nešto? Nije ništa primetio. Niko ništa nije primetio. Isto kad je tata bio na predstavi Pigmaliona, ja igrao sam s uživanjem toga Higginsa, kao što sam s uživanjem igrao Petra Dujeva u Običnoj priči. To je sve bilo 69. 70. 70. Znači, tu se lomilo. Kad sam bio kao glumac najslobodniji. Dobio sam dve direktorske uloge koje su se igrale ovako i uživao sam u njima. To nije Hamlet gdje moraš ipak da se mučiš. To je bilo
tako da sam na radiju snimajući pogledao sunčani dan, izašao na Makedonsku. Šta radiš u onoj rupi tamo? Pa sam rekao, nema veze, imaš večeras Pigmaljona ili imaš običnu priču, odmorit ćeš se. Znate, a šta ste me pitali? To je bilo oko Ruznog, je li tako? Da, evo, to je recimo... Ružno je i to što postoje u teatru u klanovi. Kad je meni Isidora Sekulić za moju treću veliku ulogu Madge Banksa u Kandidi Šovskoj napisala takvu kritiku kakvu niko ni pre ni posle nije dobio, i to od koga? Od jedne Isidore. Pisala tamo da je osjetila kako talentovana krv glumca šapće sa scene i takve. Možete misliti kako mladog čovjeka može to da... I Dedinac mi je rekao, vi verujete u to? Kaže, pa teško je ne verovati, suviše lijepo. Kaže, nemojte da verujete. Babac se u vas zaljubio. I to mi pokvario, oni uopšte... Ministar dvora pokazao mi je vaše pismo, gospodine Diniću. Hteo sam da izrazim podršku odluci vašeg visočanstva da pristupimo trojnom paktu. Da, što se vaše podrške tiče, gospodine Diniću, to je u redu, to je u redu. Ali vaše pismo upućuje na sumnju u širu podršku narode. Tek će sljedeće generacije moći da procene svu mudrost vašeg postupka. Mene, gospodine Diniću, interesuje ova generacija. A šta mislite? Kako će narod reagovati na našu odluku? Visočanstvo? Pa vi znate ovaj narod? Ne znam. Nikad ga nisam znao. Ja sam srcem u Engleskoj. Razumom sam uz Nemce. A u Jugoslaviji sam stranac. Kapetane Virc, zar ste s uma sišli? Ne, ja moram da progovorim. Ja ću umreti, a da ne progovorim ni jednu jedinu reč. Ja moram da objasnim. Slušajte. Ova zakonska bitka vodi se bez mene. Slušajte, kapetane. Dokazna građa koju su oni podneli kvarna je od početka do kraja. Oni to znaju. Pustite neka vas proglase krivim, a onda će presuda biti dostavljena predsjedniku i on će poništiti ako mu je stalo do ugleda vlade. To vam je jedina šansa. Nije to nikakva šansa. Nije, nikakva. Ja moram da objasnim. Ja sam naime bio čovjek kao svi drugi. Ne razumijem vas, kapetane Virc. Vi možete da istupite, ali ne morate prema vlastitoj volji. To nikakve veze nema s onim što Tuzila želi. Ja znam, Znam da nema. Ali ja to želim. Vidite li vi oko sebe naslednika Steve Žiguna? Ivana Žiguna. I još jedno na kraju, molim vas, kažite mi tekst koji vam bez pripreme prvi padne na pamet. Veoma sam voleo tekst uloge iz komada Izgnanici Jamesa Joycea koga smo igrali u ateljevu 212 dok je on još bio u zgradi borbe, ako se sećate. Tu, to je skoro autobiografski komad, i on svoju voljenu ženu ostavlja kod prijatelja koji je zaljubljen u nju, a i ona ga simpatiše. I ona ga pita, i ti me ostavljaš? Ja sam rekao, ko sam ja da bi se nazvao gospodarem tvog srca? Žudeo sam za tobom, ali ne da bi bila moja u mraku poverenja, već u nespokojstvu žive sumnje koja nanosi rane, da te vežem za sebe, ali ne ljubavlju, čak ni
ali ne lancima, čak ni lancima ljubavi, da se sjedinim s tobom i telom i dušom u krajnjoj nagoti. Eto, zatim sam žudeo. A sada sam prosto malo umoran. Kad god sam pokušavao da budem zaljubljen u životu, setio sam se tog monologa, što je dokaz da nisu u pravu oni glumci koji kažu da gluma ne utiče na privatni život. Naprotiv, ta rečenica, ko sam ja da bih se nazvao gospodarem tvog srca, i taj monolog koji sam upravo ispričao, u mnogome je uticao na moje odnose u životu. Antologija glume, Bardovi teatra, Stevo Žigon od početka, u životopis je zavirivao Nebojša Glišić, uz obilje glumačkih i drugih dokumenata.